statisti. Ljudi na ulici mirišu na masovnu proizvodnju i kinesku robu i dim. Smeju se nevešto i monotono, kao na istrošene baterije. A usiljena kurtoazija curi im iz usta i ravnodušnost im curi iz očiju, dok jedni druge pitaju kako si. Paranoični i apatični mizantropi osvojili su stvarnost. Hrane se tuđom srećom i nesrećom, jer svoju ne znaju da dožive. Velikim slepim očima traže korist u smislu i traće egzistenciju koju zovu život. Hvala.